U budžetu imali smo ona, ja zna i ona sama, par tih nekih svađa. Mislim da je i tekako na jeziku, kad se iznervira, toliko je kvarna i zna da ujede, znači da povredi, ja mislim, svojeg najmilijeg, a ne nekog ovdje za strane, ti to najbolje znaš. Prema meni je ona korektna i to je to. To dalje. Jesam divna tebi dao? Samo mi je cijetnično govorio malo pre. Ajde. Ni meni, ni. Zna, to je ono što sam se poneo onako prema njoj kako sam se poneo. Nisam trebao tako se ponesem u onoj situaciji i to je to. Više nijednu grešku ja prema ovoj devojci nemam. Najispravniji sam momak ovdje u kući, kao što će vi pričati. Dobro. To ja sam znam, ne treba niko ni da mi priča. Ja sam tebi rekao što se tebe tiče, nisam komentarisao vezu. Da, nego sam ja zaboravio ti kažem, tako prečutim ovo ono i onda dođe i izdrka me tako rekao, pa samo da kažem da sam ja najispravniji ovdje prema njoj i da sam jednu jedinu grešku prema njoj imao. To je to. Ne mogu jednostavno, isto ste te koliko, desetak dana, 15 ovdje, nisam vas dovoljno upoznao. Imate dva, da, tu smo, imate od mene dva mala budžeta, da je bila bilo koja druga situacija, dao bi jedan srednji, jedan mali, a stvarno ima tu ljude koje sam morao da ispoštujem, neke čak i nisam s kojima, ali kažem, nadam se da mi neće zameriti, ako zamere, nek zamere. Nema, znaš. Imaš lepu jaknu i ako vam bude trebalo bilo šta, para od mene, ja ću vam dati i to je to. Hvala. Da. Slađo, imaš? Da. Ajde, palčica, hoćeš ti da kažeš pre mene? Može, imaš... Nema nekoga kaže palčica, molim te, ajde palčica. Hoćeš? Imaćete i jedna i druga da gazite, da pričate. Hoću odmah. Može, slobodno. Izvali. Mali budžet za tebe, Slađo. Samo iz razloga što nemam više, evo. Hvala ti što nemaš više. Pa nemam, šta da radim. Takva je situacija, imaš pravo i da se ljutiš i da kažeš šta god želiš. Jedna od najpozitivnijih osoba u kući od prvog dana, rijetko kada sam te vidio da si nervozna, nekog to iritira, mene lično ne. I to je to za tebe, mali. Evo ovako. Hvala Mikice na ovom. Pa ne znam kako da ga nazovem, bednom budžetu. Očekivala sam od tebe minimum srednji. Mene ne zanima što si ti meni rekao da sam ja pozitivna i da li ja iritiram ljude ili ne iritiram. Mene zanimaju ovdje dela. I da ti kažem da treba da te bude sramota što si mi dao mali budžet, jer mi na malom budžetu sada sigurno nismo. I rado ću prokomentarisati na kraju tvoju podelu budžeta koja je toliko dvolična da ne mogu da verujem. I ja planiram od ovog trenutka da više s tobom nemam nikakav kontakt. Evo ovako, pošto... Samo sekund da ja kažem, hvala lepo. Pošto mene tvoje reči apsolutno ne zanimaju, kao što mene zanimaju ovdje 50 ljudi šta mi kaže, bitne su mi ne ljubavi tebe, samo me dela zanimaju, ovo je delo, jel tako? 3000 za mene, upravo tako, da, ovo je delo, 3000 za mene, tako je što mi svaki put kažeš, da, što mi svaki put, nikada nisam ti rekla ružnu reč, koliko se sjećam, nikada u životu ti nisam, apsolutno se nismo posvađali, ja ne znam kako si ti delio ove budžete, pošto si imao konflikte sa nekim ljudima kome si davao i veliki i srednji, a naravno mali, šlihtaš se ljudima i tekako, Majo, potpuno si u pravu. Ja neću ostati gladna, baš tako, meni apsolutno više, hvala Bogu, ništa da ne tražiš i ne tražiš, pošto neki dan si meni rekao kako ti ja nisam tražila, ja tebi apsolutno nemam potrebu da tražim ništa, ja ovdje ljudima ne tražim apsolutno ništa osim Maji i par ljudi ovdje mojih, tako da hvala ti, pa kao što sam i mislila, rekla sam ti, reči mi tvoje ne znače ništa, da li sam ja pozitivna, negativna, apsolutno okači mačku rep. Dobro. Ja nisam zadnja rupa na svirali da ti meni kažeš zato što nisam imao srednji. Hvala lepo. Nema što. Ćao. Zato što nije imao Marko. Rekao da pričamo. Rekao sam ti da me ne vataš za vrat! Izađi napolje da pričamo. Rekao sam ti za vrat da me ne hvataš više. Ja tebe da me ne gađaš i pogodio si me napolju parama. Izađi napolje da pričamo. Ima i prema meni, jebem li zajedno, zajedno smo bili, jebem li ti mamu, tinu i nisi me nisi povredio. Sa mnom, koji si pogodio budžetom? Šta da pričaš? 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 Evo Mikica, nije problem biti jednu kratka. Mali budžet za... Ne znam da li ste zajedno, samo da završim. Nema veze, evo ja želim da završim,
malo pre sam ti rekla, pa, znači rekla sam ti da želim da ti se obratim još pre podele. O, izvini, slađi. Nisam čuo. Podelio si budžet slađi, mene je slađa pitala da li hoću pre nje, slađo neću, hvala ti. Onda si podelio Marku, sad si prešao na Žani, to je nešto lično između tebe i mene. Evo ja sada tebe kome pitam, nisam, nema veze, nisam želela da ti odgovorim, ali prosto imam to u sebi da ja kada vidim nešto loše, ja ne mogu to da prećutim, ja sam takva, imam to u sebi i ja moram da kažem ono što mislim i što osjećam. U kakvom odnosu smo ti ja? Dobro. U dobrom odnosu. Da. E, pa vidi ovako, moje mišljenje o ovoj podeli budžeta je apsolutno, ja ne znam šta se tebi desilo, da li si ti konstantno ovakav ili je ovo nešto sa namerom što radiš, ali takođe male budžete su dobili isključivo ljudi sa kojima si okej i sa kojima zaista provodiš vreme. Velike budžete su dobili isključivo ljudi ne sa, sa kojima provodiš vreme, ne sa kojima si dobar, već koji su u istaknutim temama u ovom realitiju. Ja zaista ne vidim da ti provodiš vreme niti sa Marijom Kulić, niti sa Anđelom, sa Filipom Carem. Kad si ti sedeo sa njim? Nikad. Pa nikada. A to ti je primer. Mislim da si, evo, prvo si prema meni bio u trenucima jako, jako bezobrazan, gde si govorio kako ti mene vaćareš, gde si mi psovao roditelje i ostalo. Ja se ovim sada ograđujem od apsolutno svih ljudi, jer vidim da ovde apsolutno ljudi sa kojima sam dobra i koji su meni navodni prijatelji ovde imaju potrebu da apsolutno meni daju male budžete, daju sebi za pravo da se svađaju sa mnom i ostalo. E, pa kada skupite vaša mala muška mudašca, da kažete vaša prava mišljenja o ljudima, a ne da su vam konstantno isti ljudi krivi za sve, tad ćemo moći da razgovaramo. Od ovog trenutka ograđujem se od apsolutno cijele kuće, niko Dobro. Više da mi se nije obratio i to je to. Ti si jedna jako dvolična osoba, jako loš čovjek, jako si pokvar, imaš u sebi nešto jako bezobrazno, jako pokvarno i loše. Izvoli sliktaj se ljudima. Evo sad ću. Izvoli sliktaj se ljudima koji te apsolutno ne vide, zabi se onaj pub dole, popi utorkom, izvačari klinkice ako ti to dozvole, dok tvoja žena to gleda kod kuće i nemoj govoriti, kako sam ja spomenula tvoju porodicu u lošem kontekstu, već sam samo rekla da imaš ženu i čerku kod kuće i da nije apsolutno okej da na nacionalnoj televiziji vačariš klinke za guzicu i ostalo. A da nije nacionalna, onda može, dobro. Dao sam televizija sa nacionalnom frekvencijom. Hvala lepo. Hvala. Hvala. Dao sam ti budžet. Matura me upoznala sa tobom i mnogo toga lepog rekla o tebi. Ja sam se u to uverio da si, da si dobra, dobra devojka, žena, šta god. I imamo korektan odnos, imam jako dobro mišljenje o tebi i to je to. Hvala Mikice, ja sam zadovoljna budžetom, para uvek bude za sve. Meni pare nisu bitne da zna, ali na ubuduće ko je vođa, bitno mi je mišljenje koje mi kažete. Ja u tebi imam korektno mišljenje i to je to to. Hvala. Ana Spasojević. Imaju prava da misle oni i ti da igram bilo kakvu igru. Jednostavno, nemam razloga da se pravdam, ali stvarno sam to napomenuo odmah da bi nekim ljudima možda i trebao da dam veće budžete, ali ima pravo da se ljudi kogod hoće. Korektan odnos, ne mešam se, opet tu sam većini rekao kakav si i šta radiš u realitiju. Za mene si dobra, prema meni si dobra i mali budžet za, da imam, dao biti srednji, ali stvarno nemam i to je to. Boki. Nemam šta ti kažem. Isto. Da? Više mi se ne, nikad ga nisam uvredila i nikad.